Evo. Nemo se vremena, verujte. Lekovi. Sad? A ne sad, nego odmah, ajde. Kako mislite, pa ja sam novinar, ja ne... Ovo je priča o jednoj jednostavnoj životnoj činjenici da smo mi ovde ponovo svedoci i aktivni učesnici jednog ukupnog sunovrata, jednog stropoštavanja na dole, prema dnu. Evo radim sklekove. Ali pitanje je naravno da li to dno, ono dno koje se može onako tresnuti uopšte postoji. Evo, radim. Sutra ću po legove. Danas nam je divno dno, divno dno, divno dno. Ekskluzivno, glamurno i do jaja kulturno. Cela predstava u stvari se dešava na proslavi godišnjice jednog tabloida koji se zove Dno, a što je skraćenica za Dnevne novine i oglasi. Na toj proslavi se nalazi mnogo zvanica. I voditelj pravi intervjue sa pojedincima sa proslave. Ja igram Laletovu zamenu. Lale je gospodin Lazar. On ima neki dug prema Laletu i došao je taj trenutak da se usluga vrati. Došao je trenutak da ovde na bini ugostimo najpoznatijeg gosta, jednu zaista veliku damu. Za nju kažu da je najveća zvezda naše estrade i najblistaviji dragulj naše popularne muzike. Oni izlaze ispred proslave na kojoj se loče šampanjac i jedu neki škampi, stali već i tako dalje, da toj raji sirotovi koja ne može da uđe na tu proslavu malo svoje veličine podele. To jeste suštinski jedan talk show. To je svakako nastavak onoga što nas je svevremeno teralo da pišemo i da izvodimo predstave Indeksovog pozorišta. Razlog je u stvari jako ograničena mogućnost da nešto promenimo. I zato smo odabrali da bar ukažemo na ono što vidimo. Tu je i paralela sa Nacionalnim parkom Srbija, iz koga smo Voja Žanetić i ja pozajmili neke od likova, kao i ta forma intervjua koja i tamo postoji, a kroz koju upoznajemo sve te koji su se ovde najbolje zapatili i koji nam kroje kapu, da ne kažem nešto narodskije i prostodušnije. Čitajte Dno. Na povećanom broju strana, u sutrašnjem izdanju, nije bilo, nema i neće nikad biti čega? Rubrike kulturni dodatak, jer šta? Koji će nam... Mi smo se potrudili da uvedemo neki kriterijum i da između 100 njih koji bi realno mogli da završe na ovim pozorišnim daskama izaberemo 7 najboljih predstavnika našeg društvenog uređenja koji postoji 2016. godine. 7 veličanstvenih. To je i fizičko i mentalno presvlačenje. Samo se nadam da neću doći u situaciju da pobrkam likove u nekom trenutku, pa da izgledam kao jedan, a da pričam kao neko drugi. Ali ni to ne bi bilo nešto na što nismo navikli. Ovde su se mnogi i po nekoliko puta presvlačili u nekog drugog i govorili danas jedno, a sutra nešto drugo, često sasvim suprotno. Danas nam je divno dno, ovo dno, naše dno, popularno, tiražno, uspešno i mučno. Iscrple su se praktično sve nade u nekakav brzi preokret na bolje. Sad samo još oni najlakoverniji veruju u nekakvu čaroliju koja će nas sve zajedno i kao naciju i kao pojedince preko noći pretvoriti u, ne znam, pametne, uspešne, bogate i samim tim bezbrižne, a istovremeno ne baš mnogo umorne od bilo kakvog rada i napora. Ja nemam tu iluziju da pozorište može da menja svet, ali može na jedan malo suptilniji način. Ako bi ugasili televizor i došli u pozorište ili u dom sindikata i pogledali ovo kao benignu varijantu da se od ovoga nekako zaštitimo, a uzgred i nasmejemo. I kada ljudi budu izlazili iz pozorišne sale ili doma sindikata, tamo gde mi budemo nastupali, mislim da će najviše njih reći, jao, stvarno je ovako. Danas nam je divno dno, laku noć i prijatno,